Znate koga sam upoznala? Upoznala sam gospođu Katu Trklju tako što mi je napisala jedno pismo. Pismo je bilo zanimljivo jer je govorilo o jednom kolekcionarstvu. Ima puno kolekcionara. Međutim, u tom pismu je bilo nešto što me je privuklo da odem kod nje. I iz tog susreta ponela sam određeni utisak. Ako niste zadovoljni sa svetom u kome živite, napravite svoj svet. I u njemu ćete upravo raditi ono što hoćete i sve će vam biti lepo. Gospođo Trklja, vi ste mene zvali da dođem. Jeste. Zvala sam vam i to sam vas zamolila da hitno dođete, jer zaista mi je pun stan, kao što vidite, ne mogu da se krećem, maltene nemam gde da spavam. Vi ste to sakupili? Jeste, i to sa ljubavljom, velikom. Verujte da sam na te buvljake toliko volela da idem kao što volim da odem u pozorište, u bioskopu, tako isto. Prva služba moga supruga bila u Albaniji i odakle sam počela, tamo sam kupila ovu prvu lutku, odatle sam počela i to kolekcionarstvo i 74. smo otišli za Pakistan, isto pri ambasadi je bio računopolagač. Kad smo se vratili, moja kćerka se posle udala za Amerikanca i zahvaljujući njima puno zemalja sam prošla, bila sam u Tunisu, bila sam u Italiji, bila sam u Egiptu, bila sam u Grčkoj. To nije kao turista dva dana ili te, bila sam koliko sam htjela mjeseci. Šta je ono što ste uglavnom kupovali? Vidim da su to lutke. Pa najviše lutke, zato što njih kad kupujete po inostranstvu, sve su različite. I to me nešto, ne znam, volila sam lutke, da možda što nisam imala kao devojčica. Možda i to želja ostala zbog nemaštine iz mladosti. Ova lutka je privukla moju pažnju. Evo ova lutka, pogledajte kako je lepa. Da li se sećate? Tu lutku sam kupila u Americi. Jel? Da. Mnogo mi se dopada. Obična je, ali baš mi se dopada. Ovu znam koliko je stara, ovo je 101. godina, to sam i kupila u Vašingtonu, a ovu ne znam, ovo je jako stara, sad ne znam, u muzeju je trge, ona ima svoj znak. Ona, ja verujem da je ona čak možda i starija od ove. Šta je ovo? Ovo su za šminku. To Pakistanke su uradile, vidite kako je to divno urađeno. To oni imaju neku prah, stucaju to i onda to se obrve, to je za obrve. A to mi je posebno draga kolekcija, 8 godina sam ja to skupljala, 8 godina i 200 komada, 200, 3, 4, 5, ne znam ni ja, ako sam se prebrojala negde. Skupljate zvonca? Evo, vidim ovdje klapetušu. Da, i to sam počela da skupljam. Ja ne znam da li sam 2-3 ovdje kupila, inače sam to sve kupila isto u Pakistanu. A da li verujete da ja imam zvonce od nekoliko stotina godina staro? Samo sam ga vidjela u Metropolitan muzeju. Gde je to? To je to zvonce, no? Da. I gde to držite sve? Svugde. Svugde u stanu, imam u selu kuću, ovdje držim te u kutijama na plakaru, te ispod kreveta, te ne znam, u lođi, na plakarima, svugde, nema gde ih nema. Ali još uvek skupljate? Pa da vam kažem, sad retko idem, ipak imam dosta godina, 79. Šta kažu unuci za ovo? Da se igraju nekad? Ne. Vi to držite u kutijama? Da, to ja držim, ne dam. Ja one stvari, iskreno rečeno, koje ja čuvam za sebe, ja ne dam nikome da se igra. Nikome. Mogu da gledaju, ali... Ne, mogu ja dati ako su na vidiku i ono što se neće razbiti. Ali ono što se razbija, to ne dam u ruke. Uzeli, volite da se vi igrate sa tijem. Jel' tako? Niko ne želi od mojih to da nasledi. Šta kažu? To njih ne interesuje. Ali krivo mi, nemam ja unuku. Sve unučad. Od starijeg sina dva unuka, od kćerke dva unuka, drugi sin mi se ne ženi i eto tako. On njega ne interesuje. On bi to sve pobacao što se tiče njega. Šta vam kaže? Pa niš, pa što će ti to? Pa reko, to je meni zadovoljstvo.
pričinjavam stvarno zadovoljstvo. Verujte da ja nekad, gospođa Miro, uzmem kutiju ili nešto luta i stavim tu, kad nikoga nema, otvorim i sve pregledam jedno po jedno i uživam u tome. Blaženo se osjećam, verujte. Kao medicina je to meni. Ja sve zaboravim u